Danas sastavljamo najbolji tim u online draftu FC25. Nadam se da ću dobiti Beckhama, Van Nistelrooya, Henrya, Gerda Millera. Sastavit ćemo 4 tima, a vi ljudi moji odlučujete koji je tim najbolji. Ajmo komentare brzo dole. Idemo na tim broj 1. Samo da vidimo formaciju za naš online draft. Po meni 4-2-2-2. Ko će biti kapiten našeg tima? Ja mislim da je ovdje najbolji ipak Mohamed Salah. Ajde neki mnogo dobar igrač, molim te. Kavinga 94 pace. Ajde uzet ćemo ovog Boniface-a. Ajde molim te daj nešto da valja, nemoj mi davati više obične kartice. Darwin Nunez, pa jedino njega da uzmemo, šta da radimo? Daj neko Kakua, Bedi Pele, nešto tako slično. Ljudi moji, šta je ovo danas? Pa ja bi najpre ovdje uzeo Dani Olma. Ne može bolje od njega. Ajde daj neku legendu, nešto da valja ljudi moji. Uzet ćemo Sanceta. Da vidimo dva zadnja bezna. Daj Patrika Vieru, Mateusa, nešto tako ljudi moji. Čekaj, koga ovdje uzeti? Pa Zakarija, nema niko bolji. Molim te, daj mi nešto da bude iole okej. Ova devojka ima 88 ocenu. Barcelona, izvoli devojko. Levi bek, ajmo neki Roberto Carlos, Jon Arne Riise. Au ljudi moji, pa jedino da uzmemo Guardiola, nema bolje od njega. Putujemo na skroz desnu stranu. Šta je ovdje ljudi moji? Šta je s ovim online draftom? Gde su legende? Gde su neke specijalne kartice? Ajmo da vidimo nekog štopera. Ljudi moji. Ajde uzet ćemo Akanjija. Ajde prijatelju moj, slomi ga sad. Baš si ga slomio. Ajde uzet ćemo ovog dečka ovdje, Kwanzaa. Ajde golmane, daj mi nešto, molim te iole, normalno. Te ne bi ovu devojku, deluje mi kao da je mnogo niska, da će lako da je lobuju. Ide ovaj dečkić ovdje. Šta se danas dešava? Nemam pojma. Evo ga Pickford. Ide u prvih 11. Mora nešto dobro, mora nešto dobro. Daj da uzmemo Davisa, on je jako brz. Ovdje ćemo staviti Davisa, a Guardiola na štopera. Bravo ti ga, brate. Ajde, molim te, nekog veznog ili napadača, ljudi moji, šta je sa današnjim ocenama? Ajde ovog Enrikea, ne vredi. Dodaj ovog malog što ima pace 95. Tu je također Miller koji je dosta dobar, ali je spor, tako da Diabija. O, ljudi moji, evo konačno nekih specijalnih kartica, ali pazi koji izbor. 4 komada. Abedi Pele, Rosicki, Marquisio, Riken i Tonali otpada 100%. Najveća ocena, najbrži igrač, Abedi Pele. Ovaj dečko ide odmah u prvih 11, pošto je mnogo dobar i brz. Molim te, daj još neku specijalnu karticu kao malo pre. Opa ljudi moji, evo ga Lokman, evo ga Chiesa. Ajde uzet ćemo Chiesu. Juj, 7 gem nam raste ako ubacimo ovdje Chiesu. Šta je bre ovo? Ovo do sad nisam video. Ajmo neka special kartica. Dybala, okej, Neymar, White. Neymar je Neymar. Ana Gonzalez. Pa nema ništa bolje od nje. Ajde sad nešto lepo, molim te, dobro, joj. Amrabat, nema ništa bolje od njega. Iznenadi me. Opa, Raheem Sterling među ovim futbolerima. Pa i nije tako loš. I posljednja kartica za danas. Molim te, daj nešto dobro. Ljudi moji, šta je ovo danas? Ja iskreno ne znam. Ovo nikad gore nije bilo otvaranje. I da vidimo čuvenog trenera od ovog ludog tima. Ajde ti, Japankinjo. Najbolji igrač ovog tima je Abedi Pele. Dosta loših futbalera. Chemistry nije dobar. Idemo na tim broj 2. Moramo ovo mnogo bolje. Da vidimo koja je formacija najbolja za ovaj tim. Ja mislim da je ova sa Kemom savršena. 4-3-1-2. Uzimamo ovu formaciju. Ko će biti kapiten našeg tima? Imamo tu Salaha, ali za njega nemamo poziciju. Dembele također ima tu poziciju. Ne znam, ma ipak nek ide Novanko Kanušbin. Drugi napadač, okej. Mofi, 91 pace. Okej, uzet ćemo ovog dečka. Da ovdje bi trebao da bude Kaka, Zidane ili nešto tako slično. Ajde uzet ćemo ovog Savenier. Ajmo da vidimo sad neki Mateus, neko ludilo. Šta je ovo ljudi moji? Po meni od ovih svih ovdje futbalera, Rodrigo de Paul. Okej, CM, ajde neki dobar. Ljudi moji, šta je ovo? Odustajem od
online drafta u FC 25. Ajde, uzet ćemo ovog dečka, baš to je spor. Namerno, baš njega. Ajmo neki dobar veznjak. Opa, evo ih specijalne kartice. Jao, ja nisam video, pa mi imamo tu i Kevina De Bruynea, koji je bolji i od Markizija i od Williams. Ipak uzet ćemo De Bruynea, do sad ga nikad nisam imao u FC 25. Ajde nešto mnogo brzo, treba mi neki Roberto Carlos. Ao, ljudi moji. Ajde, uzet ćemo ovog dečka iz Tottenhema. Obougi. Ti ideš na levog beka. Molim te, daj mi Kafua. Za Brotu. Čemu li se ja nadam? Ajde, Frankovski, nema ko drugi. Idemo 2 štopera i 1 golman. Šta se ovdje dešava? Okej, nije loše. Ajde, uzet ćemo Hernandeza iz Paris Saint-Germaina. Deluje mi kao najbolji igrač. Daj neku specijalnu kartu. Ajde, uzet ćemo devojku. Nijednu devojku nemamo u timu. Jako bitna kartica. Okej, nisu toliko loši golmani, a nisu nešto ni previše dobri. Ali imamo tu Ramsdela iz engleske lige. Ti ćeš, prijatelju, prvih 11. Na klupi moramo dobiti neke mnogo dobre fudbalere, jel moguće ovo? Ajde, uzet ćemo ovu devojku iz Barcelone. Sljedeća kartica za na klupu. Da li je moguće, ljudi moji? Da li možemo dobiti nekog fudbalera kao Kevina De Bruynea? Čoveče, sve ocene oko 80. Šta li vam je? Treća kartica na klupi. Da li mogu? Okej, evo ga, ljudi moji, Ake. Ja mislim da je on jako dobar. Tako da Ake ide najverovatnije u prvih 11. Čekaj, ako izbacimo Hernandeza, Kem je 1+. Ako izbacimo ovu devojku, 4+. Tako da Ake ide tu. Braćo i sestre, Zeroberto, Rui Košta, Riken, Williams, Dirkaj. Da li da uzmemo Rui Koštu ili Zeroberta? Nekako mi Zeroberto deluje agilnije. Zeroberta ubacujemo odmah u prvih 11. Samo da vidimo koliko je Kem skočio za 1. Hoću još ovih ikona. Ide Ludovic Žili, Litmanen, Matuidi. Au, kakva trojka. Nama treba jedan veznjak, mnogo dobar, a to je Jari Litmanen, koji će nam nabiti Kem na 26. Koliko smo dobili dobrih igrača na klupi, je li moguće? Gledaj ovu devojku, 88 ocena. Šta ova radi? Pas, dribbling, shoot, pace. Dobra, brate. Ajde, uzet ćemo ovu devojku ovdje što može da igra napadača. Čuvena Marta. Bilo koga izbacimo odavde. Pašće nam malo Kem. Ali šta se radi? Marta ide u prvih 11. Dalje, još nešto bolje mi daje. Pa čoveče, ja čim se nadam da će biti neka mnogo dobra kartica, dobijemo najveći krš. Ajde, ovoga puta ćemo uzeti Elanga. Ajde sad nešto dobro, molim te. Okej, nisu loše kartice. Ajde, uzet ćemo ovu devojku Antonija Silva. Daj mi nešto dobro, molim te. Okej, 86, 86, 83. Da li da uzmemo Tomorija? Ja mislim da nam je najpotrebniji štoper. Još samo 3 otvaranja. Evo ga ovaj mali španske lige, što je baš zvezda trenutno, ali u ponudi imamo Diaza koji je dosta brži, ima bolji dribbling, tako da Diaz ide u naš tim. Još samo 2 kartice imamo da otvorimo. Šta se ovdje dešava? Angela Sosa, izvoli kod nas. Posljednji igrač za danas. Da li možemo dobiti nekog u veznom redu? Ništa, ipak ćemo uzeti Rafinju, jer je on najbolji od svih. Ko je trener ovog fantastičnog tima? Ide Gallardo na klopu. Ova devojka bi mogla da ide na ovu poziciju tu. I čekaj, Kevin De Bruyne tu. Šta mislite o tome, ljudi moji? Tim broj 2 je dosta dobar. Loši chemistry nego kod prvog tima. Imamo dosta bolji vezni red. Ali, ljudi moji, idemo na tim broj 3. Jer želim da imam chemistry mnogo bolji. Koja je najbolja formacija za naš tim? Da li da uzmemo 4-1-3-2? Ja mislim da je ovo najbolja formacija za naš tim. Ko će biti kapiten? Jao, ljudi moji, Odegaard, Riken, Mbappé. Da li je moguće da smo dobili Kyliana Mbappéa? Ja ne mogu da verujem. Prvi napadač je Kylian Mbappé, kapitan našeg tima. Dobrodošao, prijatelji. Drugi napadač Fernando Morientes, Benzema, Berbatov, Ronaldo i Njadama. Ovoga puta bi izabrao Cristiana Ronalda, ali ipak Fernando Morientes je
dosta bolji, brži. Desni bok, ko će tu da ide? Da li imamo nekog brzog fudbalera? Da li da uzmemo Friponga? Ali ni slučajno sa njim ne smemo da šutnemo po golu. 62 čovjek udarac ima, ali zato pace 93. Ide Fripong na desni bok. Da vidimo ko će biti ovdje. Ajde neki Freddy Ljungberg ili nešto tako slično. Dobili smo Manea, Spinazzolu. Ajde ipak ćemo da uzmemo Spinazzolu jer on ima pace 88. Iza napadača daj mi nekog čoveka mnogo dobrog. Gledaj šta on meni daje. Ajde uzet ćemo Fergusona. Ajde molim te da mi se posreći malo. Garcia, ova devojka mi se čini kao najbolji izbor. Ajde neki Zambrota, nešto tako. Ajde ovdje bi možda najbolji bio pa Lucas Vazquez. Daj neku ikonu, daj neku specijalnu kartu. Bravo bre. Koga sad uzmemo odavde? Gledaj koje kartice, brat. Pa ajde uzet ćemo ovu devojku sa 87 ocenom. Ne vredi, najbolja je. Koga ćemo ovdje dobiti? Okej, tu je Kudelj, gospodin iz Srbije. Konate jake. Svi kažu da je Konate mnogo dobar. Tako da, izabrat ćemo Konatea. Ajde neki Vidić, neka specijalna karta, jel je može? Okej, nije ni ovo loše. Pa si Blinta, 36 pace, ne daj Bože. Ipak Romeo. Daj nekog Kasiljasa, Šmajhela, Neškio. Ko je najbolji u ovim najgorim golmanima? Ajde uzet ćemo ipak Nemca, ne znam što. Idemo sad na klupu, morat ćemo da dobijemo još dosta dobrih futbalera. Pazi, golmani, Kobel, Martinez, Ederson, Howard, Marbašvili. Pa ja bi ipak uzeo Edersona, nemam pojma zašto. Nekako mi uliva nadu da će biti najbolji golman od svih. Idemo sljedeći igrač na klupi. Jao, poslije onakvih golmana šta on meni nudi? Gledaj ovo, pa ajde uzet ćemo ovog Royala. Treća kartica na klupi, daj mi nešto dobro. Ide Davis, pošto je 90 pace u njegovim nogama. Da li je bolji od Spinazzole? Jao, gledaj koliko, brate. Davis ide tu. Sljedeća kartica koju otvaramo, dosta dobri fudbaleri. Ajde da uzmemo ovu Katarinu. Čekaj. Jao. Pa šta je s joystickom, šta glavi? Nisam hteo ovog lika da uzmem. Idemo na sljedeću karticu. Da li možemo da ponovimo tu Katarinu? Pa si Werner, 91 pace. Ali zato završnica 79. Evo je devojka koja može da zameni možda Ferguson, ja mislim da će ona biti bolja. Vrlo bitna kartica. Evo je Katarina, ljudi moji. Vratila se malo pre, nisam uspio da je uzmem ovoga puta. Ide Katarina tu, čekaj, da li je moguće da Katarina ima ovoliko bolje ocene od ove Tone? Izgleda da ima. Čekaj da vidimo šta ovdje možemo dobiti. Jel može? Evo ga Simons, čoveče. On je dosta dobar mlad fudbaler. Ajde uzet ćemo Simonsa. Još samo 5 kartica je ostalo. Valjalo bi za kraj da nam daju nešto dobro. Ansu Fati. Ajde, ovo je bila velika nada Barcelone. Ali nekako je nestao sa scene. Nemam pojma šta se desilo. Sljedeći fudbaler. Au, ljudi moji, šta da uzmemo? Ajde uzet ćemo ovog štopera. Dajmo sad neku ikonu mi daj. Pa ipak na kunku. Još samo 2 otvaranja. Čekaj da vidimo. Pulišić je dosta dobar, dosta brz. Pulišić ide na klupu. I posljednja kartica za danas. Šta se ovdje dešava? Ja sam se nadao stvarno na kraju da će biti nešto dobro. Ali uzet ćemo ovog dečka iz Evertona. I ko će biti trener ovog fantastičnog tima? Iraola, Španac. Tim broj 3 ima najgori chemistry, ali zato imamo najbolji napad. Fernando Morientes i Kylian Mbappe. Šta vi mislite, ljudi moji? Bacite komentar dole, a mi idemo jako brzo na tim broj 4. Meni se najviše sviđa 4-2-2-2. Ko će biti kapiten našeg tima? Di Natale, Litmanin i Hamšik. Da li može bolje? Čak je tu i Lewandowski, njega nisam ni primetio pored ovih super kartica. Po meni je najbolji igrač i treba da bude kapiten ovog tima Antonio Toto Di Natale. Ko će biti drugi napadač? Danas je jako lepo krenulo, jel moguće ovo, ljudi moji? Au, kakvi igrači. Meni je za dlaku bolji Tevez, tako da, Carlos Tevez. Ko ide iza njih? Jel moguće, ljudi, ovo? Ajde, uzet ćemo Čerkija ovdje. Vezni red, ajmo nešto dobro, molim te. Okej, ovdje su već bolji fudbaleri. Imamo Iska, Malcolm, Fritz,
Marta. Pa uzet ćemo ovog Nemca malo. Zadnji vezni u ovom fantastičnom timu. Pa moglo i bolje nešto, brate moj. Pa ajde uzet ćemo ovog Vilijana. Ajde neki Makelele, neka ikona, jel može nešto malo bolje? Ajde, ipak ćemo da uzmemo Fofanu. Može li neki Ashley Cole, neka ikona, nešto tako? Najbolji igrač od ovih svih je Raum. Uzet ćemo njega. Ajde, neki desni bek da puca, jel može? O čemu se radi, brate? Da li da uzmemo Bellerina, brate? Ovo je nekadašnji igrač Arsenala, ali trenutno igra za Betis u španskoj ligi. Dosta brz, ima ove prčiće. Biće dobar. Prvog štopera u našem fantastičnom timu, može li nešto dobro da padne ovdje? Teška posla. Po meni ovdje je najbolji igrač Konz, drugi štoper u ovom fantastičnom timu. Okej, Gomez iz Liverpoola. Dobar štoper. Ajde neki Casillas, nešto dobro. Joj, ljudi moji. Uzet ćemo ovog Poljaka. A sada idemo na klupu. Nadam se da ćemo dobiti neke dobre fudbalere iz odbrane. Najbolju ocenu ovdje ima Pope. Da vidimo šta ovdje može da se dobije. Antonija Silva, brza je jaka u duelu, dobra odbrana. Ajde uzet ćemo Antoniju ipak. Da li je bolja od Bellerina ona, brate? Jeste. Plus, ljudi moji, Kem raste. Sljedeći igrač, jako bitan. Daj da uzmemo ovu, brate, štopericu, 84 ocena. Ajmo sad, neka kartica nek padne dobra. Šta se desilo? Na početku su bile kartice ludilo. Pa ajde, uzet ćemo ovog Golovina. Sljedeća kartica koja se otvara. David. Ajde, uzet ćemo ga. Da li je on bolji od ovog dečka? Mnogo, mnogo bolji. Sljedeću karticu koju otvorimo mora biti nešto dobro, ljudi moji. JJ Okocha, Abedi Pele. Pazi ove devojke, nama više treba vezni red. Ovdje najbolji igrač je Abedi Pele. Ajde, izbacit ćemo ovog lika. Sljedeći igrač, ljudi moji, 100% neki dobar štoper. Ja kad kažem štoper, odjednom se pojavljuju napadači. Ajde, uzet ćemo Felixa. Još samo 5 otvaranje je ostalo. Ajmo, Jagod Aspas. Sljedeća kartica. Braćo moja, šta je ovo danas? Mead. Ovo devojka ima 88 ocenu, ali Francescoli, ljudi moji, 88, tako da uzet ćemo njega. Jel bolje od ovog omladinca? Ovaj mali ima dosta bolji pas, ali sve ostale ocene su dosta tanje, tako da on ide u prvih 11. Još samo 3 kartice su ostale. Volio bi da dobijem nekog štopera. Ljudi moji, Kylian Mbappe, Kajt, Litmanen, Walker. Ljudi, koga da uzmemo odavde? Mbappe ide mesto Dina Dale u špic. Kakav futbaler. Još samo 2 otvaranja. Ajmo još nešto, iznenadi me da baš bude dobro. Jel mogu da dobijem nekog štopera? Eze, upadaju naš tim, brat. I posljednja kartica za danas. Okej, evo ga, Riken, Modrić, Hansen. Juj, ova brat iz Norveške. Ajde, probat ćemo ovu devojku. Hansen, nikad do sad je nismo imali, tako da ide devojka na klupu. Ko će biti trener ovog fantastičnog tima? G. Košta. Ovaj me podsjeća na nekog mog profesora iz mladosti. Po meni je ovaj četvrti tim najbolji. Imamo Kem 24, a napad da ne pričam. Tevez, Mbappe, Abedi Pele, Francescoli. Ne može bolje, ljudi moji, od ovoga. Po meni, ovo je naš najbolji tim za danas. To je bilo to. Ako želite još ovakvih videoklipova gdje pravimo timove i vi odlučujete, ljudi moji, koji je tim najbolji, bacite like, bacite subscribe, a mi se vidimo vrlo uskoro. Veliki pozdrav, čao!